Danas ćemo gledati Clash Royale. Znači, ja sam 6. arena. I 8. level. Znači, ovo je naš klan. Neki dan sam ga napravio. Dobio sam Magical Chest malo pre. Ovo je mnogo skupo. Ali nemam bolje karte da izbacim neku mnogo skupu, pa da ubacim što je jeftinije. Mi ćemo da odigramo jedan battle. Ima da nas hoće. Ovako, čekat ćemo ono da prvo počne. Ok, idemo tu. Idemo da probamo nešto. Kada ona počne da puca, tako. Stavljamo to. I bacamo barel. Ovo samo možda Wizard da zaustavi. Ko kao misli da mi se nema. Ako to me ovako ulaz zagarantovano. I princa. Princ tu. I tamo kad bi sad. Kad bi imao milion sira. Znači nubio. Pazi da ih ne skršiš. Sad nastavimo tu minion horde. Znači požao minion horde. I opet imamo barel, ali enderčko će se to mnogo dobro. Ovdje možda ga izvuče pošto imamo sketarku ili hordu ako imamo. Odlično, odlično. A možda i nije, možda mu ostane stina. Idemo roket. 9. I tu ide barel. Ja game napišemo. Nema veze, neko sruši to jedno. I sada možemo da otvorimo crown chest. Ništa posebno, znači trenutno imam ni 10 njih, imam ih 6. A za 10 nam treba da bi igrali turnir ili 100 za ovaj Grand Challenge ili ovaj klasični. Znači, ima nas 6 u klanu, neki dan sam napravio klana. Uđite ko gleda video, znači idemo sada da Barbarian nisam koristio sad. Ali počet ćemo sa... Samo da vidim. Idemo, zesno sam se. Idemo opet niću. No, ovo ništa. Nije pomogao, pošto ja mislim da imam gotovo kula i barel još. Hordu mogu da ubacim, ne ubacim. Nema ništa da ubacim. Može. Probat ćemo sa balonom.
Već nek mi uništi tu kulu. Neka uništi. Sad ću onda vidim. A ne, nisam. Sad je kriza. Znači sad je kriza. Velika kriza. To kako? Kod tih više brize. Što mi bi trebalo? Tu bi dragon može da brani glavni. Mi bacamo to. Rate mi sad. I bacamo to. Dobro je. Mislio sam da nema strele. Glavna gotova ta kula tu. Ali možda nije glavna, nema ništa se odbrani. Mislim imao bi da bi ovo malo 4 puta brže išli, ja bi imao. Ko? Ovo se ispalio dečka. Samo da mi uništi to. Sad je bacio da vidim na rame. Ja bacam barel. 100% je uništen. 100 milijardi posto. Da. Znači možda krene sudden death, ne i ne mora. Znači dere. Good game. Trenutno imamo, da vidim ja nešto kad sam na taj kun uspio napravio. Preko kodana, joj, pre 7 dana, mislim da je skoro što nije bilo. Znači, u sljedećoj epizodi ćemo otvarati Major Chest. Ne vjerujem da ćemo išta dobro dobiti. A sada ono da napravimo jedan dek. Ovako ćemo dobiti. Taver. Umjesto šta možeš? Hogridera. Umjesto balone. Sad ćemo da igramo trening, da ne bi kupio trofeje, ali isto je to. Znači malo počnemo Z, postavimo sketarku, valkir i tako. I onda ćemo da ga zepujemo. Onda ovdje ćemo njega stavimo, a tager ćemo stavimo ovdje. Evo ovako ovdje brani sve kule. Goblini gotovi su. Sada ćemo da napravimo sa Hogom. Prvo da se Knajta slabić. Jer da ovdje slabić kad su isčetili pojedinac ovih slabih. Dobro, sad ćemo da plačemo. Znači, ne trebam da kupim trofeje, pošto sam tako Hog je uništio. Tu imamo spirkovine. Valkirije će njih obojicu. Idemo tamo sketarku. Ovo je postavila komenta, ako ima ništa ne znači.
Gotovo moja kula. Ovdje zeznem kako neće. Idemo sad spravimo tu na taj taber. A dobro, jest, mogu da. I sad već barem za pola manje. Krenut ću početi. Evo, zapiramo ga tu. I još jedan taver. To je gotovo. Mislim da ću doderem. Nije mislim, nego znam. A možda i neću, možda neću. Joj, ima neko se. Ali dobro, odra sam, ipak ću da sam ga povedio. Evo ga tu je, ferma taver. Eto je. To je to što se tiče ove epizode. A za sljedeće vidimo se. I samo da kažem još jednu najavu. Da. Uskoro na ovom kanalu izaći će novi serijal igrice koja se zove Star Wars Deonuce 2. Znači ovo je ova igrica koju ću snimiti u nekoliko partija, znači part. Nećemo partija i biti će novi serijal na našem kanalu. Vi se subscribe-ajte, lajkujte i naravno šerujte ovaj video da biste me što više podržali i kažem, bit će novi serijal. Ćao!